U oblasti energetike, na šta smo ponosni, ali smo sigurni da neće biti poslednji, bit će ih još mnogo i u Srbiji, a nadam se će ih biti u Pirotu, s obzirom da mi želimo da takvu vrstu energenta uvedemo i u radnju sa kancelarijom za javno ulaganje. Tu je i brat Slavicinić, takođe pomoćnik koji je zadužen za saradnju i koordinaciju sa javnim članom implementacije sporazuma u potpunosti. Mogu da biti prvo podstavljeno u Pirot i da mogu da biti ovde kad vi imate tako važno zadatak. Ja, das ist ein Spottiker Müll.